Šta misliš, Knežević? Misliš da si pametan, a da sport si glup ko noć? Profesore, ja imam svoju disciplinu, ja trčim u širinu. Dan škole je prilika da se sumiraju rezultati i daju obećanja. Osnovno čime se mi u ovom trenutku bavimo u školi je projekat za unapređenje kvaliteta, rada u naše škole ili skraćeno šer. Pored toga, najsvežija i radosna vest za školu je projekat zamene kompletne stolarije u malim pčelicama fasadne stolarije. A dan pred raspust učenici prave planove. Jedva čekamo da počne, lepo ćemo provesti i Vaskrs, šarat ćemo jaje, bit ćemo svi zajedno i bit će nam mnogo lepo. Tako da ja ovaj raspust neću provesti, ovdje ću kod bake, nadam se da će se lepo provesti, ona živi u Švedskoj, nadam se da će nam bude tamo lepo sa njom. Prvih par dana raspusta planiram da provedem kući, a ostatak idem u selo. Uskršnji raspust trajaće do ponedeljka, 9. aprila.